Otkrila šta misli o Sofiji, bura oko odnosa Bore Terzića Terze, Sofije Janjićijević i Milice Veličković se ne stišava. U emisiji premijera Vikend specijal se telefonskom linijom uključila Milica Veličković. Ona je komentarisala sa voditeljkom Bojanom ponašanje svog bivšeg verenika Bore Terzića Terze, koju je javno prevario sa Sofijom Janjićijević. Nije mi lako, iskreno, mogla bih da dobijem honorare za sve koliko me spominju, ali jedini krivac je Borislav Bora Terzić, rekla je Milica pa dodala. On sve vreme govori da je ušao da obezbedi bebu, dete, a porodicu ne pominje. Meni nije jasno, on je govorio da ulazi zbog nas, zbog porodice, a da li je on toliki folirant, ja to ne mogu da verujem. Milica je istekla kako je donekle i očekivala da će Terza javno prevariti. Ne mogu da kažem da nisam očekivala da će to da se desi, ali meni nije realno da nije čekao bar da se porodim. On je totalni blam i za mene i za moju porodicu, a i za njegovu. Meni je njegova majka plakala, a najgore mi je što on ide i laže, kune se, da se ništa nije desilo. Da, a da li je on tolika budala da misli da je prevario tolike kamere? Ne bih me iznenadilo da i Sofija ostane trudna sa njim. Ali ako ima imalo mozga, ta devojka shvatit će sve, rekla je Milica pa dodala. On se pravda da se ništa nije desilo jutro s Urošu, juče Mileni. Lepo je Mensu rekao, čovjek je prekucao sve sezone realitija. Veličkovićka je sigurna da se Sofija igra s njim i da nema ozbiljne namere. Ja mislim da se ona igra s njim, ali mi nije jasno što je ta velika vernica, kako je rekla njena majka, a to radi. Ona je folirant, ali meni nije ona kriva, kriv mi je on. Meni je ona smešna, a njega to radi. Ovoli kada se žene lože na njega. On je mene počeo da zaboravlja na moje postojanje i mene i dete, govori ona. Milica je otkrila da je nedavno pozlilo, da je bila u bolnici. Kada se utorak poljubio na žurki sa njom, a u sredu je pričao o meni, kako me voli, pričao o detetu, a onda je legao kraj nje i zaboravio sve, rekla je Milica tokom telefonskog uključenja.